U San Andreasu s novcem možeš ići u minus. Ako dovoljno dugo kockaš u kasinu, voditelje će ti dozvoliti da ideš na sve veće i veće stolove. I kad izgubiš sav svoj novac i izdiđeš iz kasina, dobit ćeš dva poziva od mafije, reći ti da si im dužan novac i lovit će te po gradu i htjeti te ubiti sve dok im ga ne vratiš. Dosta ljudi ne zna da možeš kupiti karte za avion. A još manje ljudi zna da kad si u avionu i ne skipaš let nego ga pustiš da uzleti, u bilo kojem trenutku možeš stisnuti enter i iskočit ćeš iz aviona kad god poželiš. A jako lako možeš izići van mape. Uđeš u džim na ćošku koji je najbliži tvojoj rodnoj ulici. Upišeš šifru za jet pack i staneš točno u ovaj kut prostorije. Samo uzletiš gore i izišao si izvan mape.